Pa to što smo pričali... Šta je ništa? Volim da kažem često da sam ja sve i ništa. Dakle, kad kažem sve, onda je ono, ja sam i otac, i brat, i muško, i čovek, i da ne nabrajam. I ovi što me etiketiraju, i četnik, i ustaša, i fašista. I o, znači, to je bukvalno sve. Znači, nema šta, kad se kaže sve, znači sve. A s druge strane, ništa. I skoro sam tek razmišljao to ništa, a još kao dete sam probao da zamislim ništa. I onda je to bilo nemoguće. Da bukvalno zamislim da ne postoji ništa. Nema ničega. Nisam mogao zamislim to. Pre neki dan mi pada na pamet šta je ništa. A to sam negde slušao. Slušao sam nešto u vezi trećeg oka i aktiviranja tog trećeg oka i te žlezde, kako je zovu, epifiza ili kako je ono već? Epifiza, pinealna žlezda. Pinealna, da. Da. I tamo je rečeno da se ona otvori kada uspeš da se oslobodiš svega toga, to sve, te uloge, te to. I bukvalno da dođeš do onog ništa. Onda si spoznao sebe, jer mi u suštini nismo ništa. Mi kao duhovna bića, to ja mislim, mi smo ništa. Mi nismo ni muško, ni žensko, niti nemamo ime, nema lik, nema, bukvalno nema ulogu, ti nisi kočijaš, ti nisi doktor, ti nisi, to ne postoji, znači u našoj suštini. I to je to ništa. Ali je ipak nešto, ali to nije materijalno, to je duhovno. Da, da, a da li je to ništa jednako sa prazninom? Kao što kažu, praznina, zamisli prazninu. I onda ljudi asocira obično prazna soba, ali ako je soba, onda to već je nešto, nije ništa. Pa, praznina u smislu materijalnog. Znači, ovo sad oko nas, to je nekada je u periodičnom sistemu onom bio etar na prvom mestu. Da, etar. Da. To je izbačeno. To je ta praznina, ali ona, to je praznina u tome što mi to vidimo kao prazno i što tu nema tog nečeg materijalnog i zato je to praznina, ali to ništa, to nije suštinski prazno, ali jeste ništa. Da. To je matematički se izražava nulom. Nula. Ništa. Da. Ali to je u jednoj drugoj dimenziji gde vladaju drugi ti duhovni zakoni. Da, i da li mi možemo to uopšte da shvatimo? Meni isto nije bilo jasno u školi kad kaže svemir je prazan prostor. Kako je sad prazan? Nije prazan prostor, kako? Etar nije to jeste za naše oko, mi ne vidimo. Jer tako smo kreirani, ali postoje životinje koje mnogo senzibilnije i mnogo bolje čuju nešto što mi ne čujemo i vide nešto što mi ne vidimo. Tako da, i mi. Da. Mi nismo u stanju da to nešto vidimo, ali ovde oko nas postoji nešto kao kiseonik koji mi ne vidimo, ali on je tu. Da, da. I mnogo toga drugog. Pa da, i sve je drugačije to. Ali, evo, daj da ti pročitam jedno što sam naišao, to je na mojoj grupi na Facebooku Kvantni um, kako kaže, ako je proton veliki poput zrna grožđa, elektron bi bio sitniji od promjera naše kose. Znači, proton bi bio u sredini jezgra atoma, a elektron ide okolo.
Kaže, elektron bi bio sitniji od promera naše kose i udaljen od protona oko 3 km. Toliko se prostora nalazi među njima u atomu. A naše telo je sastavljeno od atoma. Na ovom kvantnom nivou stvarnost je uglavnom samo prazan prostor. Mi se sastojimo, onda ispade od praznog prostora. To je neko napisao, pa sam ja zakačio i objavio. Tako da je to zaista filozofija. A u mnogim tim istočnim praktikovanjem joge ili tih nekih filozofija koji dolaze sa istoka, cilj je da se doživi to ništavilo, praznina. Ja nekad kažem tim mojim studentima Reikija, pa ako doživiš prazninu, onda će neko da se useli tu. To isto ko stan, ako je prazan, neko će da uđe i da... Možda nisam u pravu. Ne, to je praznina od ovog ili oslobađanje od ega, od uma. Um nismo mi. Praznina od toga. Ja tako mislim. Znači, doživjeti prazninu od toga. Jer mi neprestano nešto mislimo. Ne, to samo vrti. To ide do toga da čovjek ne može da zaspi. Znači, ima ljudi koji ne mogu da zaspe od tih misli. Tako je. Dok mi drugi prosječni koji ne... I mi stalno nešto... E sad, praznina od toga. Da ti bukvalno ništa ne pomisliš. Da. To je taj trenutak. Ne može tu niko da se useli. Ali ti... doživiš tu neku spoznaju sebe koji si u suštini nisi ništa. Znači, kad te neko pita ko si ti, šta kaže čovjek na to pitanje? Ja sam slobodan. Da. Laž. Ja sam čovjek, ja sam ovo. To su sve uloge. To nisi ti. To je tvoje ime. Ti nisi onaj broj u logoru koje ti tamo nacisti udare u ruku, onaj žig, to nisi ti. Ti kažeš, ja sam 1, 5, 8, 9, 6. Ne, to nisi ti. Dakle, praznina od toga je to ništavilo. Ali to nije ništavilo u smislu kako mi mislimo ništavilo. Jer mi smo mnoge reči ukaljali kad kažeš nekome ti si ništa, ti si ništak, ti si, znaš. Da. Pa nas to sada asocijaciju imamo kad kažemo ništavilo, mislimo nešto loše. Ili nije to ništa loše, to je ništavilo ili distanca od tog uma, od te baze podataka koja je jako ogromna i koju mi nemamo šanse da kontrolišemo ako sad uđemo u nju. To je Alisa u zemlji čuda, to je nemoguće, znači oslobađanje od toga. To je ta spoznaja ili to ništavilo i mi u suštini smo onda ništa. Da. Ali može, ali imamo sposobnost da budemo sve. I kad ja shvatim da sam ja u suštini ništavilo i ništa, ja onda imam sposobnost da svojom slobodnom voljom biram šta želim da budem u određenom trenutku. I ja onda mogu da budem sve to. Ali da imam svest o tome da to nisam ja, da je to moja uloga. Dakle, ja mogu sutra da počnem da vozim, da pilotiram. Znači, to je jedna uloga. Ali ima ljudi koji se toliko identifikuju sa time što oni rade u toj ulozi, da oni bukvalno postaju to. Da. I onda se toliko identifikuju sa tim da to ide bukvalno u neku psihozu. Da, patologija. Znači, i glumci često imaju problem s tim, glumci. Oni se toliko unesu u ulogu, da oni kada odu kući, oni ponesu to. Oni ne mogu da izađu iz ulogu. Mnogi glumci, zato oni loču tamo. Tako je, tom, da. Kako moraju im se, alkohol. Jer oni ne mogu da izađu iz toga, jer oni se toliko... tope sa tom ulogom, da oni bukvalno ne mogu izađu iz toga. E sad, to je neka gluma, mi znamo da je gluma, ali sve ovde što mi, ovaj Truman Show, ovaj svet,
To je ista pozornica. I sada ti ako se toliko identifikuješ sa onim što radiš, ti si onda udaljiš od suštine koji je ono, od tog ništavila. Ja shvatam tako da to je cilj da čovjek dopre do te spoznaje tog ništavila i ono, on neće da se izgubi, da bude bukvalno ništa, a mada će to mnoge ljude da šokira taj trenutak. Kad vide da su oni niko i ništa. Da. Ali kad ti doživiš tu spoznaju, ti možeš odatle da deluješ i da budeš šta god želiš. Ali da znaš kad želiš, zašto želiš, koliko dugo želiš. Tako da imaš tu svest o tome. To je ta svest. Tako ja vidim to. Da, da, da. A inače to ko sam ja je glavno pitanje kod mnogih filozofija i života i vedske filozofije i to hiljadama godina se to pitanje vrti ko sam ja. Duhovno biće, to je odgovor. Svima nama je isti odgovor. Svim ljudima je isti odgovor na pitanje ko sam ja. Duhovno biće ili ništa. Da. Zumeš? Pa zato ljude nervira to kad mu ti kažeš ti si niko i ništa. Da, to je istina. To je istina koja ga pogodi i on se ne ljuti. Ti si niko i ništa. Ili da, ti loše obavljaš svoju trenutnu ulogu. Ti si loš čovjek, ne glumiš dobro čoveka, da. Ne glumiš dobro muža, ne glumiš dobro prijatelja. Mi smo svi glumci. Dakle, ovo, mi svi glumimo, uđemo, evo ti si sad voditelj, ti glumiš voditelja i sad ti možda glumiš dobro ili loše. Da. I u suštini mi smo svi glumci. Da, za 10 minuta ću da glumim ložača vatre, evo sad ću. A da, zato je ovo Matrix. Ovo je Matrix i zato treba se spasiti odavde. Religija kaže spasenje, znači spasenje je bežanje odavde. Jer ovo je ljudi, ovo je onaj, ovo je pakao. Ovo je pakao. Znači raj je ništavilo, a ovo ovde izobilje materijalnog, te konformizmi, to uživanje u ovom, u onom, to je pakao. Znači nije tačno što kažu raj je na zemlji, a pakao na nebu. Nije. Pa zavisi ko kaže, Vladika Nikolaj i još mnogi neki, oni su rekli da je raj ili pakao, to su duhovna stanja, a ne prostor. To nije prostor. Da. To je stanje duha, to možeš da budeš u raju, a onaj pored tebe, na pola metra, on može da bude u paklu. Sad i ovde. Znači, sad i ovde je raj moguće dostići ili ostati u paklu. To nije nešto što će se desiti kada dođe ona telesna smrt. To je duhovno stanje. Tako je. I vidiš da imamo u reči pa kao. Znači, kao. Da, kao. To je ta gluma, to je kao život, pa to je pa kao život, ali nije, da. Nije život. Da. I zato ljudi, odbacite sve uloge i budite ništavila i onda odatle, kada ti shvatiš da si ti niko i ništa, ti odatle možeš onda iz tog mira svesno da biraš šta želiš da budeš. I onda kad budeš izabrao, onda nećeš da kukaš, a zašto sam sad ovo birao, a ovo mi je kriv, ne. Onda si ti sam odgovoran za to šta si birao, mada si i ovo sada birao, ali se ne sećaš, zato što si zaglupavao. I to je to. Mislim, deluje smešno, u suštini je sve jako jednostavno i zato neki ljudi razumeju kada nešto kažem kroz ironiju, satiru, jer to je tako prosto.
Da, a sad sam se podsjetio, recimo, znam neke ljude i recimo jednu profesorku koja je svjetski stručnjak, žena sasvim jedna prizemna, obična, koja ode na pijacu, mislim, koja je puna nekih priznanja i sa svog tog profesionalnog aspekta, a međutim i od ljudi je poštovana i, ali ona je tako neka, najobičnija, znači, uopšte se ne bi odvojila od nekih drugih, da je ona sad neko i nešto, mislim, žena ima i para, ne treba ni da ide na pijacu, ali ona to želi i tako. To me podsjetilo na to što si sad govorio, da je ona se ne glumi to neku visinu, nego se sasvim normalno ponaša. Da je u Pa tom naravno. nekoj praznini, kako da kažem, punine. Ona je... Pa da, to je jedina praznina u kojoj smo ispunjeni. Puni. Mi smo tu jedino puni. Ovo drugo, ovo ovde što ono puniš se parama, to je prazno. Matrix, To je da. Prazno. Čovjek je prazan, sve što više se puni, hoće, on je sve prazniji. On Da, je da, pun da. ko brod. On je pun ko brod i on mora da povuče linu kokaina jer je prazan. Da, da, da. Dok ti imaš s druge strane, ljudi, ovo što pričam, ovo je vidljivo. Ti imaš da nađeš neku porodicu koja živi u nekoj skromnoj kućici, ima puno dece. Oni su materijalno, ono, nema tu ništa, ali oni su ispunjeni. Tako je. I sad zbog čega je to tako? Pa baš zbog ove priče. Znači ti moraš da budeš ništa da bi bio nešto. Jer ako se trudiš da budeš nešto, Malo si nestao. ako se trudiš da budeš nešto, neko i nešto, ti si onda ništak. Takvi su najveći ništaci, oni koji se trude, oni mamini, tatini, sinovi, oni sa skupim autima koji voze pa tamo ubiju neku, to su ništaci, jer oni se trude da budu neko i nešto. Ja sam sin toga i toga, ja. Ne, onaj, i to je to, ta zamena teza, znači samo treba zameniti teze. I onda je sve postaje jasno, ali do toga se dolazi osjećanjima. Zato se monasi povlače tamo u pustinju, sami, bez vode, bez hrane, bez igde išta, jer oni traže to ništavilo. Protiv koga su ovi naši pravoslavni, oni su protiv meditacije i tog ništavila, ali Da. sami to traže povlačeći se u te svoje u ta samovanja i tako oni Da, traže da, to da. ništavilo. Da, to imaju pravoslavlju, zove se istihazam, ali oni to kao, to je Da, i tihovanje, sihazam, tihovanje. tihovanje, da. Da, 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 Jer da, da. ti tu nađeš to ništavilo u kome onda imaš sve. To je cilj ovog sveta, da ti u ništavilu nađeš sve što ti treba. Dobro. Paradoks. Zanimljivo. Dobro, hvala na izdvojenom vremenu. Bio je ovo Hvala tebi. Milan Zarić, pričali smo o ništavilu. Da.